Dobrodošli ľudí na YouTube. Podporu, subscribe, like. Aby dobili platu. Zrazím sa. Ovo je Made in China. Tu. Nezum, da sa vidí. Ali, na kuglice. Tako da pet bude pala na meta. Oh no. Evo, vratili smo metu. Vratili smo metu, to je bitno. Nisam ukao kuglice, kupio sam. Vidi ovo. Pa, propno sam ništa. Ha! Vidi se, eto ka. Pa možda i tu? Šta si pucao džabe meta? Ništa, daj ja da ispravam da rokam metu. A imaš metu? Pa tamo je metu. Oh. Jesi suntop. Ja sam mali vuš, tako da. Opa. Daj sad. Sad idemo malo dalje. Romaš tu. Ne, nije ovdje nekje. Tu je nekje bilo. Ama tu je konja. Nije tu ovdje. Nisam konja. Tamo ti šakugojca, razumiš. No. Ajde, ja sam super kup, papa. Ma si toliko glup da ti pala. Sam glup. Dobro, pa nisam imao i metu unutra. Ne imali sam mi dobiš. Žute su jače. Nije. Yes. Šta je sa promenom? Kad gledate ovo, kad gledamo u stvarni život, to je drugačije vreme. Snimaju nebo, molim da. Ade. Ade. A vi ste kakve doba se ti? Opa. Gde si pogodio, bre? Ne, ovde sam pogodio. Ne, to si prvi put. Ne. Dobra, imaš metak. Ne, ovde sam bila. Nije, tu sam ja, on tamo. Da tu sam, viš kako se malo probušio. Ovo. A imaš metak? Imam najbrzo. Da. Dobro. Ej, nema guraj. Daj mi, tu ima jedan naranđasti. Pa nisam ga uzao. Ajde ubacimo dva metka. Ne, jedan. Daj. Aj samo ja sada rokam. Viktor, moram i ja da rokam. Ne. Moram. Znači, vajde od tuda. Ništa! U zid si pogodio. Daj moj red. Čekaj, možda je tu jedna kuglica. Ma ne se vidi, roze. Šta ne se vidi? Žela igramo po jedni ili ne? Da. Samo gađa. Da. Shut the hell up! Nisi ni metak ispali. Shut the hell up, nigga! Evo ga. U centar sam pogodio, bre. Nije to. To je staro, u centar sam pogodio. To je snimaj. No. Ljudi, da sam pogodio ovde ili ovde? Svi će da kaže da si ovde pogodio. Dobro. Mogu da jedeš. Daj, a ima metak. Ne, repetiraj ako nema metak. Sliš. Viktore, centar sam pogodio. Niš. Te ispravaš.
Dinosaurus! Brzo moram da repetiramo. Ubili smo ga. Yeah. Sad idemo da uzmemo metak. A sad sam bio potrošio jedan metak na glupog dinosaurusa. Moram malo skinuti ovu kapu. Što mi stavio drugu? Viš da ja imam vojničku na meču. To ti fake. No nije. Pa zašto ima tamo još jedna? Zašto je ta fake? Vidi kuglica. Tu jedna. Žuta. Evo šunta vi. Daj mi je to za mene sad već. To je moj već. E pa će ga pojeli? Ja sam je naš. Ajde, rokni više. Centar. A? Ne, nema još jedna rupa. Centar. To je staro. Pa ne mora da znači. To je on mene. Pa ne mora da znači. Ovdje si pogodio, pored. Tu. A si šuntav, to si ti pogodio. Drži kameru, moj red. Drži ozbiljne teme. Sad će navesti im ovdje. Jedan. Team Labs! Hoćeš taj moj ps? Ne. Ne. Sad ću da bacim dole. Živije. Sad neće mi rokne iz prve, to znam. Pa kuglicu nemaš. Pa kad lepo repetiraš. Ja nemam kuglicu. Ljudi. Ja budala pucam, nemam kuglicu. Bravo. Im poklon za tebe, povuče prst. Ne, htjela sam da mi pukne. Ajde. Ti to Halloween! Ajde, pukaj. Čekaj, imam jedan kadar dobar. Sam ne tečno? Nema veze. Ne. Ajde više. Ajde. Evo, evo moku. U centar. Ma, nema šans. O, gdje, van kruga. Van kruga sam. Gdje. Tu snimaj. Dobro. Dobro, daj mi. Što niko nije imao puca. Drži, kamerica. I ovo je zadnji put ti da si roknuo. Uš moju kapu? Ne. Još tri metka da puknemo. Zašto na sve moje pitanje kažeš ne? Ali zašto? Evo, još 3 metka da puknemo. I to je kraj videa. Uuu, kako si ga jako. Tu ljudi, ej, blizu centra. Daj moj red. Ne. Pist! Ti kako jako pucaj s papir se mrde. Meta. Ej, otpade. Nema vezi. Daj snimam, mi ću ubrzavu. Ljudi, došli smo u ratno vreme. Evo šta će da se desi na nekog ako neće da se subscribe-a. Evo šta se desi. Zatvoreniku. Došlo je. Ne. Sad ti je kraj. Eto šta se desi. Da. To je sad, vidi, koji je teo da se subscribe-a meni na kanalu.